Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu ćemo da biramo ove slajdove i to kao što vidite mi smo u backroomsu, vidite vi ovo je nešto nevjerovatno, nikad nisam bio u backroomsu, ali uskoro ćemo da budemo i u pravom životu ako vi budete htjeli to da snimam. Nego, ajde mi da se vratimo na ovu igricu, hot dog ili cheeseburger, cheeseburger, moramo ta ovo pravi slajd da izaberemo, cheeseburger, vidite. Uspeo sam da izaberem tačan slajd, tako da sam prošao dalje. A zašto mi strelica pokazuje ovdje? Nothing here, ništa ovdje, baš lepo. Best type of bacon, kako volite slaninu, da je hrskava ili onako gnjecava, verovatno hrskava, svi vole crispy, da, samo što sam ja propao kroz zemlju, ne znam iz kog razloga. Dobro, pa smo se stvorili ovdje, ne znam nijak gdje. Šta bi preizabrali? Da imate mlađeg brata ili sestru ili starijeg brata ili sestru? Pojma, ne. Šta je ovdje? I ne možemo ovdje da prođemo, ne možemo. Ne znam, starije, zato što su oni pametniji, vjerovatno. I, šta se desilo? Nisam izgleda pogodio. Da, voz ide ka meni, jel mogu ja da pobegnem? Ne mogu, lele, ubi me! Ubi me voz, mislio sam da će svi da izaberu starijeg zato što oni mogu da vam pomognu oko domaćeg i oko svega ostalog, ali izgleda da sam se zeznuo, ipak ljudi više vole da imaju mlađeg brata ili sestru. Have you ever picked your nose? Da li ste nekad čačkali nos? Naravno da nisam, ko je to radio? Ja, gledajte ovo, ko još čačka nos? Ali ozbiljno, ko još čačka nos? Gledaj, glavu! Lele, ubi me! E, neću da me stigneš. A, ne! Ubio me Among Us imposter. Ali ne razumijem zašto ovo, koja čačka nos. Ako te, brate, svrbi nos, izduvaš ga i to je to. Ali izgleda da ljudi vole da čačkaju nos, tako da ajmo. Ajmo ovdje. Šta ćeš? Yes, lele, koliko ljudi voli da čačka nos, to je nevjerovatno. Tekst, da li više volite da se dopisujete ili da pričate preko telefona? Da pričam preko telefona, bolje je tako. Lakše se razumemo, da. To je to, idemo mi dalje. Evo, prvi put da sam pogodio nešto. Uju, gledajte ovo, rupa, moramo tu da idemo. Da, ovo je pravi backrooms. Dobro, ima neka skrivena poruka, nema. Dobro, nisam umro sada. Which came first, egg ili chicken? Egg, valjda, nemam pojma. Šta su ljudi rekli? Više ljudi je reklo da je prvo jaje nastalo. Prvo jaje pa kokoška. Dobro. Lele, gledajte gdje moramo da idemo. Lele, kako backrooms. Šta se tu čuje? O ne. Gledajte koliko... 28 minuta su... dobro. Wet jeans. Da li biste više voljeli da nosite mokre farmerice ili mokri džemper? Mokri džemper bih ja više nosio nego farmerice. Da, dobro, tačno sam odgovorio. Idemo dalje. Ovdje, šta ovdje ima? Ima ovdje još. Šta biste radije? Da imate personalnog kuvara ili sobaricu? Ja bih previše da imam kuvara, jer ono... Šta? Jel sam tačno ili ne? Gledajte, propao sam kroz zemlju. I šta sada? Ili ću da umrem? Sada non stop propadam kroz zemlju. Ništa ljudi, ja sam izgleda zaglavljen u ovom backroomsu, neću nikad da padnem na dno. Evo ga ponovo, ovdje sam stao beše prošli put gdje sam hteo svog kuvara. I da, tačno je to. Više ljudi hoće više kuvara. Dobro, idemo dalje. Lele, koje prepreke sad postoje? I odmah sam umro. Čim se pojavi neka prepreka, ja ću da umrem. To je normalno. Soccer ili futbal? Kod mene se u Srbiji zove futbal, tako da, da, to je to. Idemo vuda i tamo vidim još neke, lele, šta je ovo? Moramo da preskačemo ove lasere. Dobre, šta je ovo crveno koji đavo? McDonald's ili Burger King? Tamo nikad nisam jeo, u Burger Kingu nikad nisam jeo, tako da McDonald's. I, da, svi su za to i glasali. Dobro, idemo dalje. Gdje je ovdje, kroz ovaj zid moramo da idemo? Zašto možemo? Možemo. Gore, šteta što nisu ubacili kao neki jumpscare, ali gledajte što su ubacili sve kao neke prepreke, to je zapravo dobro. A mogli su još neki jumpscare, to bi bilo još bolje. Šta biste radije da imate? Šta biste radije da budete? Najpametniji u sobi ili najzabavniji u sobi? Nemam pojma. Najzabavniji?
zabavni, valjda, jer zavisi koliko ljudi. Aha, više ljudi bi bilo pametno, ili? Šta se desilo sada? Šta piše tamo? Load backrooms game work... Šta? Nešto programira ovaj čovjek ovdje. Ali šta? Ju, vidite, ooo, kuće sve. Znači, ljudi bi više htjeli da budu pametni. Ali, zavisi koliko ljudi ima u sobi. Ako ima, na primjer, 100.000 ljudi, onda bi htio da budem najpametniji. Ako ih ima samo troje, ili četvoro, ili petoro, onda bolje da budeš najzabavniji. Ali, ajde, idemo ovdje, gdje su ljudi više išli da bi prešli level. I to baš puno njih je ovo glasalo. Dobro, šta sad, ovdje? Gdje treba da idemo? Šta biste prvo da čujete? Loše vesti ili dobre vesti? Prvo bi ja loše vesti, pa onda dobre. I više, ljudi bi pre dobre vesti, pa onda loše. Ajde vidimo. Gledajte ovo. Ju, Lignjeslove. Ima nož? Ima nož, nemoj da me ubiješ, nemoj da me ubiješ. A, ubi me Lignjeslov. Gledajte mu nož, kako je krvav. Znači idemo u good, dobre vesti. To bi pre ljudi. Ne, opet ovo. Šta je strašnije, spider, znači pauk ili zmija? E pa sad, pojma nemam. Ju, gledajte ovo, ovo je onaj hotel, Liminal Space Hotel. Ju, tamo je neko, gledajte tamo. Lele, kako je... Nestao je! Gledajte ovako, kako nestaje pa se pojavljuje. Ju. Nego, zmija, ne znam, zmija. Au, nije zmija. Sad ćemo da vidimo neki jumpscare, šta će sada se desi, šta će sada se desi. Danger. Ovdje ne smijemo da budemo. Nešto će da dođe po nas i izgleda. Eno ga tamo. Eno ga tamo, ubio nas je onaj backrooms, ono čudovište. Lele, gledajte koliko moramo da se penjimo sada. Šta biste željeli više da budete? Baš brzi ili baš jaki? Baš jaki, naravno, sigurno su svi to... Nisu, ljudi su rekli da bi pre da budu najbrži nego najjači. Jel moguće, ju, enoga Grinch, šta je ono tamo zeleno i to je on. O ne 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 ne, zašto ne mogu da pobegnem? Ah, ubi me, ubi me. Jel to to? Kraj? Shoot NPC. Mogu da uzem ovo? Kako da... Shoot... A, mora da se daju pare, pa da. Nisam da iš iz The Exit Canyon, jel ima postoji još neka, još neki slajd ovdje, jer, ili je ovo stvarno to to? Izgleda da jeste to to. Jel da? Nije bre to to, gledajte šta još ima. Rock, paper, scissors, kamen, papir ili makaze, šta biste vi uzeli? Ja bi odmah kamen, uvek to uzimam, a ljudi šta uzimaju, pojma ne. Svi uzimaju kamen, jel moguće ovo? Idemo dalje, e, možemo da plivamo? A, ne možemo da plivamo, samo hodamo. Best troll face, naravno da će pod C da bude tačno, jel da? Jel da? Nadam se. Da, svi su odgovorili pod C, pa da. Najbeskorisnije dugme na tastaturi. Pauza. Pause break, ja mislim da to niko u životu nije koristio. Lele, ubit ćemo opet voz. Voz, molim te stani. O, ubi me! Možda F12? Ne znam, ja nijednu od ovih dugmi, od ovih dugmića ne koristio. Jel moguće da sam ponovo pogrešio? Ju, bit će me klovn! Što je? Ovo je dinamit! Da, gledajte, bomba. Gotov sam. Gotovo. Gotovo je. Doviđenja. Zeznuo me. Sad će... O, sad će onda me ubije. Pa da. Doviđenja. Znači, screen... Screen lock je ovo. A, da, bre. Da, definitivno je ovo najbeskorisnije. Ko će da pobedi u borbi? Gorila, krokodil ili lav? Verovatno krokodil. Ja mislim da bi krokodil sve njih pojeo. Nije tačno, pa da. Ukleto pepao prase. Da, ajde, samo me ubi. Gorila? Ne znam da li bi gorila mogla da pojede ili da pobedi krokodila. Ne znam, ali izgleda da ljudi znaju. Najbolji robot iz fikcije, sigurno Optimus Prime. Pa ko će drugi da bude najbolji robot ikada? Optimus Prime. Nije Optimus Prime. Da se bre to čuje. Ju, ovo je... Freddy? O, ne, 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 ne znam kako se zove ovaj... O, ne, šta ima ovdje? Je li ima nešto pametno? Nema ništa. Možda Freddy, R2D2, nekako ne volim ja Star Wars, tako da... Da, Freddy, dobro, on je najbolji robot. Po meni je Optimus Prime, ali dobro. Najstrašnije čudovište, vampiri, vukodlaci ili zombiji? Pa vukodlaci, ja bih rekao, nemam pojma.
Šta je ljudima? Nije, nisu vukodlaci. Lele, ja sam u svemiru, gledajte ovo. Vanzemaljci! Vanzemaljci me ubili. Ne, zamrzli me, šta se desilo bre? Jel su oni najstrašniji? I ovi vukodlaci nisu toliko strašni kao vampiri. Gle bre, zamrznuh se. Ništa, idemo kod zombija. To je tačan odgovor, jel da? Sad ako mi kažeš da nije ni ovo tačno, ja ne znam. Da, zombi, gledajte za koliko. Jedan exit. Dobio sam ovo za protiv radijacije. Lele, šta je ovo? Koji lav ima najbolju grivu? Nemam pojma, po da? Ne znam. Ovo mi deluje najklasičnije, zato sam ga izabrao, jel... ništa nije tačno što ja... Gde ja odem? Šta je bre ovo? Lele, gledajte mi glavu. Pod C? Jeste pod C, ne znam kako, ali okej. Šta je ovde, šta kaže, best season, najbolje godišnje doba? Leto je sigurno. Nije leto, kako nije leto? Ili zima možda čak je ljudima najomiljenije godišnje doba. Meni je leto, koje je vama omiljeno godišnje doba, da. Njima je, svima zima izgleda najomiljenije. Najbolji čips, ovde nemaju one naše čipseve. Doritos sigurno su taj izabrali, nisu, za ova dva ne znam, ajde, probat ćemo ovaj, jeste ovaj je, o bože, ne znam ni kako se zove, Tostitos, bože, najbolji pizza restoran, da, ja nemam nijedan ovde kod mene, tako da nemam pojma, šta je ovo dinosaurus me u... Dominos. Nikad nisam probao pizzu odatle. Koja je najukusnija krofna? Verovatno ova. Zato što je najšarenija, pa ljudi verovatno mislim nije. Da. Lele, čujem Siren Head, eno ga tamo Siren Head. Predobri su ovi jumpscare-ovi. Ne znam nija na koji sam otišao. Šta je ovo, exit? Ja imam još slajdova, dobro je. Najbolje čulo kod čoveka. Ne znam, taste, verovatno, zato što možemo da jedemo, nije. Vid je najbolje čulo kod čoveka, pa dobro da, kad malo bolje razmislimo, jeste. Šta ćemo sada da dobijemo ovde još neka rupa, skočili smo dole i... kako je najbolje da se spremi jaje? Verovatno omlet. Ja tako najviše volim, sad ne znam kako ljudi vole, ne vole omlet, o bože. Ubio me Rock, The Rock. Najobičnije ispržena jaja su najbolja ljudima. Najbolja vrsta ovog psa, husky, definitivno. Sigurno je husky. Jel da? Jeste, evo prvi put da sam pogodio nešto. Najbolja kapa. Nemam pojma, cowboy. Ne znam, lupam. Sigurno da nije, da. Možda ova najobičnija, možda je čak i ova najbolja, hajde da vidimo. I, jeste, baseball cap. Stigli smo do nove regije. Šta ćemo ovde sad da nađemo, pojma nemam, šta je ovo? Možemo da propadnemo, ne možemo. Exit, don't go. Ako ste rekli da ne idemo tu, ići ćemo tu. Dobro, vrata, otvorite se, to je to. You made it. Šta? Uspeli smo da pobedimo. Lele, koliko je ovo bilo teško. 26 minuta smo igrali ovo, plus nekoliko puta što nam se krešovala igrica i što nam se zgličovala. Tako da, eto ljudi. Da li želite da igramo Play Picador? Hoćemo to da igramo sljedeći klip? Pišite mi dole u komentarima. Tako da, hvala vam ljudi što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite jedan like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!